Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u novo izdanje emisije Voca. A ovog četvrtka vodimo vas na jedan rođendan. Ali to nije sve. Naša ekipa otišla je čak u Podgoricu, a zbog čega gledate u narednim minutima. Pevačica Aleksandra Mladenović proslavila je jubilarni 30. rođendan u jednom predstavničkom restoranu. Napravila je sjajnu žurku na kojoj je došao veliki broj njenih kolega, prijatelja i rodbine. Naravno i njen novi izabranik bio je prisutan. A šta je sve zabeležilo oštro oko naše kamere, pogledajte u nastavku. Zdravo Aleksandra, srećan rođendan, predivno izgledaš, kako si i kakvi su utisci? Hvala puno, utisci su predivni, gosti pristižu, sve super, sve dobro. Napunila si 30 godina pa mi kaži, da li se sad osjećaš drugačije s obzirom da si ušla u 30? Osjećam se zrelije svakako, ali lepe su to godine, iskusne godine. Kaži mi, da li si otvarala poklone ili ćeš to da ostaviš za kući? Pa ne, kad dođem kući. To ćemo kuma Vanja i ja kad dođem kući. To je naša tradicija. Da li su došli svi koji si očekivala da vidiš? Došli, evo sad kum stigao, kum moj kasni, ali dobro. Moja dušica, samo da ga ljubim. Hvala kume. Imaš neke želje za nekim poklonom, pretpostavljam? Nemam. Kakve želje? Ja sam sebi sve želje ostvarila. Ja sebi mogu da ostvarim sve želje. Ja radim, pevam i onda mogu samo sve sebi da priuštim. Stvarno, ja ljude ne zovem za svoje proslave da bi dobijala poklone i slično. Naravno, uvek se obradujem i uvek mi je drago kad otvaram te poklone, kad gledam, kad čitam čestitke. To mi je nekako onako prelepo, ali ja ljude zovem zato što ih volim i zato što se družim s njima privatno i eto, zbog toga generalno, ali ovako sad zbog da li mi je ko šta doneo i to stvarno mi nije bitno, stvarno mi nije važno, stvarno. Dobro, ja sam verovatno, izvini, a ovo je neko iznenađenje možda, dragi osobe? Pa ne bih o tome, stvarno, ne bih, nisam pričala, stvarno, ne želim, želim da stavim na malo, da prvi plan, moju karijeru, moj posao. Kad smo kod tvoje karijere i posla, da li spremaš nove pesme, album, bilo šta? Da, apropo toga, da, spremam nove pesme. Ne album, ali spremam nove pesme koje će, pa ja se nadam, do kraja godine izaći. Neki duet ili solo? Da, ima jedan duet sa kumom Vanjom. Ana, došla si sa suprugom i bivšim partnerom, bivšim mužem, da to je bilo dogovoreno ili su slučajno zreli? No da, naravno. Vi dobite daje? Pa idemo na ručkove, porodično, naravno, zašto da ne. Super, to je baš divan odnos. Jeste, hvala Bogu. Mislim da si sve nedavno na društvenim mrežama jako nasmejala komentarom za vezano za... Šta sam rekla? Pa da ste ti i Daniel od budućoj bebi Katarine i Dareka, da ćete im objasniti da ste vi neki tetka i teča. Da li se osjećaš kao tetka? Pa znaš kako, da smo pravili video za kada je bilo otkrivanje pola bebe i to je video koji smo Daniel i ja poslali Kaćinoj sestri. Tako da, to je jedna divna, divna uspomena. Ne znam kako bih dala titulu i nazvala to što ćemo mi biti toj bebi, ali svakako bit ćemo jako bliski i jako ćemo je voleti, naravno, i svi se trudite i budu sreći, kao što se trudimo i svana što je. Jel se mala Lorena raduješ će dobiti sestru? Pa kako da ne, kako da ne. I ona je navijala za sestru, to moram da kaže. Ko će ona učestvati u biranju imena ili... E pa to ne znam, zaista u to ne ulazim, to je ipak neka njihova odluka i neka vide oni, naravno, mislim, nezavisno od Lorene, mislim da to treba ona da donesi. Ja sam uvek, lepo društvo, naravno, ja sam uvek raspoložen. Jeli, kako bi ovo bio dogovor, ovo iznenađenje, nismo očekivali da vas četvora dođete zajedno? Mi se sve dobro ovajamo, šta kažem drugo. Ana će biti tetka, ja. Da, i Daniel teče, da. Pa prvo da ti čestitamo. Hvala lepo, hvala ti puno. A kako sad provodiš ove dane? Ove dane provodim radno, pošto mi je sezona krenula već, tako da
jako sam malo kući, kad sam kućao sam sa Kaćom i naravno tu sam sa bebom i to je to. Kako Katarina provodi? Pa odmara, ona najviše odmara vrijeme, tu je stalno sa mojom majkom i sa njenom i više ne može putuje sa mnom. Mislim, može, ali da se ne bi mučila, odmara kući, tako da to je. Znači sad mama vodi računa o trudnici? Pa, tako je, naravno. Jel moja i njena. Jel zahtevna Kaća kao trudnica? Nije, nije stvarno, ovaj, mislim, još nije. Još nije. Još uvijek nije, sad ne znam, to može se promijeniti iz mjeseca u mjesec. Šta bi ti dao savjet mladima, kad vas vidimo ovako na vratima, jako je lepo i ovo bi im savjetovao. Kako si došao do toga? Mislim, svjedoci smo kako se završavaju mladi brakovi. Kada su dvoje ljudi normalni i normalno čistog razuma, treba ovako da funkcioniše. Ne vidim da bi drugačije trebalo da bude, jer mi imamo dijete zajedno, tako da smatram da je ovo potpuno jako, jako normalno odnos. Zašto mu to je to? Zakon sigurno dođe nekad do nekih nesuglasica, pa kako to prevazilazite? Pa recimo nekada, ali dođe između tebe i Ane. Čovjek se ubojio, nema problema. Između tebe i Ane. Nikad ne razumijem. Mi smo to prevazišli odavno, da smo bili mladi, sada smo odrasli ljudi razumni, tako da smatram da nema potrebe tako nešto dođe. Sve rešavamo priču. Da, Gisko, što ste došli zajedno po dogovoru, jer po dogovoru zajedno i odlazite kuć? Da. Ne možemo, ne raspadljamo se. Ko koga prati dobro? Znači, planiramo možda čak da živimo, znači, nema pojem, šalim se. Ne, tu govorili smo ćemo zajedno krenemo hokej, našli smo se na putu i to je to. Danas smo pisali Milan Milošević, voditelj Elite, ili Milan Milošević, ginekolog? Pa može gin. Milan Vagin. Šalim se. Možete kako god hoćete biti da me potpišete. Šalim se, pa nije mi to prvi put danas da se priča u medijima i u javnosti o tome. Ja sam već godinama odabrani ginekolog. Ovo mi je četvrta uspešno testiranje, a bilo je i ono, kako se to kaže, da nisu bili pozitivni testovi, ali evo sad dva već sam uradio ove sezone, ali u ponedjeljak sljedeći još jedan radim. Da, pa dosta, mi stvarno radimo Srbiju punimo, tako da bit će sve bolje i bolje, samo nek traje reality ima, da bude natalitet, ludilo mozga. Kako se da posvera vlada? Ko je tvoj? Predivno. Nisu stali iz kreveta ceo dan. Nisu stali sa sobom. Šalim se, nije on je sad zbunio. Šta će mu reći čerka? Ipak je čerka njegove sad već tinejdžerka, šta li već. Stiže beba. Tako da Dobro, može da pomogne koliko godina ima. Pa može da pričuva. Može da pričuva noći. Pa dobro i njena, mislim. Teško je svakako, oni započinju neki novi život sad, a bili su raskinuli. Ne znam da li si upućen, na Aleksandri rođendan su došli Darko i Katarina, Darko Lazić i Katarina, Ana Sević i Daniel. Da li misliš da će tako za koju godinu Stanija Jasmin, Janjuš i Ana? Hoće, ja sam siguran. Neće kod Mladenovićka, ali će sigurno... Kod tebe? Da, kod mene ne. Kod mene ne. Ali siguran sam da će se družiti, pa vidim da Jasmin jedva čekao da prokomentariše to. Jednostavno oni su povezani, a posebno sa decom, tako da, meni to sve cool. A kada mi se želi će njihova ljubav obstati u realitetu? Sigurno to. Osta sad isto reći da hvatanje Vider Majera ne znači ništa. Ma ništa, bre. Evo, ja sam živi dokaz da o to je teška prava. Jesi videla nedavno kako je ceca, kako se borila za Vider Majera? Da, videla sam, ali je na kraju baka uhvatila, tako beže, da. Boga mi, hoće ceki da se udaje. Što da ne, pa, što da ne. Ceki je u stvari u najboljim godinama, tako da, što da ne. Hoće sam jedan nastav, svi čekaju da se udaje, ali moram prvo da proverim večer. Je to tačno? Skoro voliš da provjera. Ja, znaš šta, neko je pre neki dan baš skoro, ne znam, neka koleginica skoro je rekli, kao ako već nešto da kopaš, bolje kao kopaj prije nego što kreneš u vezu sa nekim, jer ako kreneš u vezu sa nekim i kreneš da kopaš, će ispasti neko zlo. Tako da, znaš šta, ja pravo da ti kažem, sam pre moje veze prethodne kopala i proveravala, pa opet nisam iskopala istinu, pa sam je saznala tek posle godinu dana. A ta istina nije bila baš prijatna. Tako da... A ti bi nekada kopala dečom u porukama? Da li ti bi da nešto pronašla? Se nekada opet kopala? Pa znaš šta, nisam, jer džaba ja da kopam kad svi ovi imaju danas ovu šifru. Mislim i u glavi i u telefonu. Tako da, realno,
pokušavala sam iskreno, ali je bila šifra, tako da nisam uspjela. Ali bih to uradila. Problema sa ljubomornim momcima? E, pa iskreno, u zadnje vrijeme nisam, ali mi je zato prvi momak bio strašno ljubomoran. Moj prvi momak, kada sam imala 15 godina, baš je išao ono iz krajnosti u krajnost, provjeravanje i sve, baš je bilo onako bez veze, iskreno. Ali poslije toga, u prethodnih 10 godina, ne. Znamo više sam ja bila ljubi i ja sam inače ljubomorna jako, moram da priznam, katastrofa sam ljubomorna. I ne znam, volila bih da nisam toliko ljubomorna. Baš ono, mislim da to čak i udaljava momke i da to baš i nije dobro, ali ne znam, pokušat ću nekako to da Vanja, koliko voliš rođendane, voliš više tuđe ili svoje rođendane? Obožavam rođendane, obožavam sva slavlja, inače naših kolega, to je kolega, prijatelja, sve jedno, jer generalno ne izlazim i onda mi to nečije slavlje dođe kao izlazak i onako je privatno i generalno obožavam. Pa volim više tuđe, iskreno ti kažem, zato što kad nešto svoje praviš, onda si po tenzijom, non stop i onda se više posvetiš tome da li će biti sve okej nego zapravo da uživaš u tom svom danu, šta god da je to. Šta više voliš da poklanjaš, novac ili poklone koje su fizički ovako? Pa više novac, zato što je to provereno. Sad, nekom nekad kupim nešto bez obzira, iako ne postoji nikakav povod. Ako mislim da to njemu, kao što kuma, na primjer, voli lavandu, pa šta god nađem od lavande, ja je kupim. Tako i ona meni nešto, ali to je nebitno. Tako sitnice, eto, volim nekad da obradujem i supruga i majku, naravno porodicu i sve one za koje znam šta vole. A ovako u suštini više novac. Znači smo da često razvijaš pitanje, da kažeš što Jesam, baš sam njoj pravila, ona kad je videla, oduševila se i rekla je kupi moraš da mi napraviš i tako da sam jedno večer baš kod nje pravila i oduševila se zaista. Pa nije me pitala da nauči, ali ona odlično kuva, inače, odlično kuva, tako da ona mene može da poduči neke stvari, ja nju mogu to, eto, tako da, dobro smo, kad se sastavimo, bit će jedna dobra. A sada prelazimo na društvene mreže da vidimo šta su naše javne ličnosti kačile na svojim profilima. Pevačica Ksenija Knežević trenutno uživa na putovanju sa drugaricama. Iako svakodnevno izbacuje fotografije i snimke sa prelepih mesta, ne otkriva lokaciju, pa ko uspe da prepozna grad. Možemo slobodno da kažemo da pevačica nikad bolje nije izgledala. Nakon stalne borbe sa viškom kilograma, uspela je da dovede svoje telo do savršenstva, pa je pozirala i u kupaćem kostimu, što nemamo često priliku da vidimo. Marija Šerifović pokazala je kako izgleda jedan njen običan dan sa sinom. Uz glasnu muziku, pevačica je sina grlila i ljubila i nije skidala osmeh sa lica. Maleni Mario nedavno je napunio 5 meseci, a Marija neretko na društvenim mrežama deli trenutke koje provode zajedno. Ovaj video posebno je raznežio njene pratioce, a kao opis pevačica je napisala sledeće. Samo da ovako plešemo dok sam živa i da nam kuća peva i ne treba nam više ništa. Pevačica Milena Ćeranić i njen veliki prijatelj i kolega Ćemo nalaze se u Grčkoj gde imaju jako ozbiljan zadatak. Zajedno sa Vesnom Davinčom održali su predavanje mladim devojkama koje se takmiče za titulu Miss Srbije. Milena je pričala o samopouzdanju i o tome kako se kroz svoju karijeru borila sa predrasudama i nepravdom. Podelila je savete devojkama i poželjela sreću. A jednog trenutka usnimljena je kako se smeška dok čita poruke na telefonu. Mi bismo rekli da je u pitanju neki muškarac koji je izmamio osmeh, ali kako Milena već godinama ne govori na tu temu i jako dobro krije svoj privatni život, ostaje nam samo da pretpostavimo. Pevač Boban Rajović održao je koncert za pamćenje u hali sportova u Podgorici koji je posvećen njegovoj majci. U razgovoru sa našom ekipom istakao je da prvi put osjeća tremu i da je ovo posebno emotivno veče za njega. A kako je ovo spektakularno veče izgledalo, mi vam prenosimo iz prvog reda. Ja
rekao sam mojim u backstage-u da večeras ako uspijem da ne zaplačem, ja sam onda zaista jak čovjek. Istog sad ovog momenta bi zaplakao kad vidim ovaj red ispred, a stadion u stvari skoro već pun, a čeka još nekih 400-500 ljudi ispred, tako da ne zato što je stadion pun, nego ovo je posebna emocija večera, zaista grad gdje sam živio i koncert koji svi već znaju, koji je posvećen i mojoj majici i svim majkama na svijetu, tako da posebna emocija i očekivanja su mi da će biti noć definitivno za pamćenje i volio bi da ova noć svi zapamte i prepričavaju narednih 100 godina. Od čega je te pokolica sad došla na red? Bili su svi drugi, da kažemo, gradovi širom regiona i velike dvorane? Nemam pojma, iskreno ti kažem. Nevjerovatno rođen u Danskoj, rodom iz Berana, živio u, učio školu u Podgorici, živim u Beogradu, više ne znam ni gdje sam, a prvi solistički koncert u Splitskoj areni, pa onda Zagrebačka arena, ali a onda tek sad Podgorica, da, bila je Rijeka, bilo je tu još dosta drugih gradova, a tek sad Podgorica, a čudni su gospodnji putevi, sve je to nešto trebalo tako da se desi. Čudno je ovo što se desilo u ovom periodu, trebalo je 18. maja kad je bilo pola godine moje majke, pa smo prebacili to jer bi bilo preteško za mene, pretužno da sam to uradio taj dan. Tako da sve to ima neku svoju čar, sve to ima neku svoju crtu i jednostavno Podgorica je 1. juna, a vidjet ćemo večeras posle ovog koncerta, možda bude i tradicionalno svake godine. Poštovani gledaoci, došli smo do kraja današnjeg izdanja. Ukoliko ste propustili neki od priloga, možete ga pogledati na našem YouTube kanalu. Čitajte Red Portal i slušajte Red Radio. Ja vam želim prijatan dan. Do vidjenja.